vredno je sve ono što voliš. Porodična kompanija Stanevski je za svoj 70. rođendan odlučila da od svake prodate torte iz linije Ukusi detinjstva odvoji po 70 dinara za Nurdor. Oduševit će vas bakina od lešnika, tetkina od kokosa i mamina moka torta. Budite i vi deo ove priče, jer vredno je zajedno. U Ideja, Roda i Mercator prodavnicama.